jedu do 10. Sedimo mi. 8 i pol. Ma dovajem kurac. Sedimo u slučaju. 8 i pol. 10 pička ti imati, 8 i pol. Slušaš? Pa daj još. Me slušaš? Sedimo kod mene. Na početku kad izvoni neko na vrat. I otvorim ja vrat, oko 101 ruža. Ja ga stala. Kako je, kod je neki drugi vrat. Gledam, on mi kući. On mi kući, brate. Ja gledam, rekao, ko mi šalje cveće kad je on tu, brate. Dolazi čovjek kao nosi, kao ne znam od koga je. Ja sad gledam njega. Ba, majke mi se si tu, rekao, ko mi šalje. Ja on rekao, kao kako mene. Kako je ovaj, kako si tu? Da, brate. Mora da je neka greška. Neka greška. I kao njega. Ja mu rekao, kad se stoja na ružu, rekao, mogu si joj kupiš, rekao, kog hoćeš da jedemo, znaš. Ne boš je poslao djevojci kamil, znaš. Šta? Ne boš je poslao djevojci kamil na ružu. Dobro, ne boš je u kešu. Kamil ruža. Moj Slobodan je tad nije imao ništa i meni je to značilo, to je puno bilo. Kamil ruža. A slušaj, evo što se desi.